Hvala puno. Zaslužili ste svetla kiše. Dragana je bila i čestitamo Novu godinu svima i vidimo se sutra. Vidimo se nego šta? Vidimo se sutra. Ulica Otvorenog srca. Sutra ulica Otvorenog srca, Korčarolija, Minja Subota. Uživajte. Da, ja sam uspio u životu, pevao sam zajedno sa Minjom Subotom i Korom Čarolijom. Sale, kakav si ti uspeh u životu postigao? Evo, dakle, sad vas pozdravljamo iz restorana Mala Kolubara. Ovde je, dakle, zaista dobra atmosfera. Neko reče, kaže, 31. preko dana žene prave rusku salatu, a muškarci su u kafani. Da li je tako ili nije? Pored mene je Goran Petronijević, naš poznati advokat. Dobar dan. Dobar dan. Gorane, 2018. kako je pamtite? 2017. izvinjam se. 2017. je obeležena mnogim važnim događajima. Ja ću je pamtiti po tome što je po nekom mišljenju došlo do uspostavljanja multipolarnosti sveta. To je jedan proces koji strahovito uzdrmo svet. Osetili smo ga mi ovde. Stoga kažem da 2018. godina, imajući u vidu sve sukobe, zato što se događalo u 2017. neće biti teško da bude bolja od ove 2017. što naravno svi želimo. Ja lično mislim da kod nas mora da bude bolje, ne može da bude gore. Srbija u svakom slučaju svakoga dana u odnosu na prethodni dan je u boljoj poziciji, upravo imajući u vidu to što se događa na međunarodnom planu. A to se jako dobro osjeća i ovde u Maloj Kolubari. Evo vidite kakva je atmosfera. Mi smo sa tim saznanjem da će sutra biti bolje već počeli sa dočekom nove godine. To je tako tradicionalno. Matina je doček jedan od najboljih dočeka. Vaše očekivanja za 2018. kada govorimo o vašoj profesiji, advokaturi? Pa znate kako, pravo je u velikoj krizi i ono je u krizi već skoro 30 godina od rušenja Berlinskog zida pre 30 godina do danas. Nada i želja da dođe do vaspostavljanja i regeneracije međunarodnog prava, samim tim to će se odraziti na jednu bolju situaciju, pravnu, pravičniju, stabilniju situaciju u pravnim odnosima i u našoj državi i u našim prostorima, prostoru Balkana. Lično mislim da će doći do vaspostavljanja međunarodnog svetskog poretka, pravnog poretka, ne novog, nego pravnog, onog koji je regulisan međunarodnim pravnim aktama, zbog čega postoje Ujedinjene nacije koje su bile u zapećku, koje su bile zgažene. To je jedan način da svet izađe iz krize u kojoj izađe, koji je ušao ovih poslednjih 20 godina. I ja sam uveđen da će se to dogoditi. Jedna knjiga ispred nas, Gorane. Evo jednu knjigu koju želim da vam preporučim, a vama poklanjam od srca. To je knjiga koju je Ruska humanitarna misija prevela i objavila ovde. To je knjiga od 871 dan Leningrada, koju je napisala devojčica, napisana po dnevniku devojčice Nele Kovtireve, koja je sa 11 godina dočekala početak Prvog svetskog rata, 41. godinu, opsadu Leningrada i punih 871 dan svakog dana je vodila dnevnik šta se događalo. Mi znamo za dnevnik Ane Frank, ali niko nije znao za ovaj dnevnik. Potresna priča, svedočenje jednom teškom vremenu za koje želimo da se nikada ne ponovi. 871 dan može se kupiti u Srbiji. Može se kupiti u Srbiji, tako je. Želja za 2018. čestitke našim gledalcima. Želim svima srećnu novu godinu, mnogo sreće, mnogo zdravlja. O novcu ne želim da pričam. Kad je čovek zdrav i srećan, sve ostalo mu je gotovo nakon toga. Hvala i vama, svako dobro, a ja ću sada ovde kod našeg domaćina Jovana Miculovića. Jovane, očekivanja od 2018. kako je bila 17. 17. je bila sjajna, da ova sledeća bude ko ova, mi ćemo biti stvarno prezadovoljni. Mala Kolubara. Sjajne goste, imamo atmosferu, novogodišnja traje već 15. dan unazad, tako da mi smo zadovoljni i srećni. Jel imate snage i za večeras? Večeras ide spektakl. Srećna Nova godina. Hvala im svim gledalcima Studija B. Hvala, a sad ću zamoliti muzičare da jednu pesmu gledalcima Studija B odsvira. Se u suzi udavi, a te spusti
te sanjam, da te doživam. Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje, nije nam se dalo da se u tvom zagrljaju smirim. Sve sa tobom bilo mi je malo. Ja bez tebe ne mogu da živim, je ljubavi nikad preboljena. Ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Toliko Sanja i Vlado iz Male Kolubare. Želim naravno i vama i svim našim gledalcima srećnu 2018. i svako dobro. Najlepši deo posla radi Aleksandar. Da. I ovako izgleda kada se Nova godina slavi 15 dana već. Da, Novogodišnji. 15 dana. A mi slušamo svaku u svojim poslovima kako vlasnik kafane kaže, pa nama je Novogodišnja atmosfera već 15 dana. Jesmo promašili posao? Jesmo promašili posao? Možda malo, ne znam. Ali vidiš, i Sale Simić radi isti posao, ali nekako to izgleda drugačije. Da. Ali dobro, mislim, svako je na kraju ono što je hteo, da. Baš tako, nema reinkarnacije kod nas pravoslavaca, kao treba učiti od njega za kad. To što kažeš. Je da neki dinar ovim muzičarima? Nije, a? Nisam vidio. Nisam je vidio. Da. Ne, popeo sam na binu. Istražujemo čije dete koje je držao. Ispitat ćemo ga sve. Da, dobro. Tu smo negde na kraju smo. Nije bio lepši trenutak u svim ovim našim novim godinama, a ja radim jedno 10 godina unazad za redom od ovog trenutka kad su ti i Minja pevali. I hvala.